očekivana utakmica, jedina moguća na ovom terenu, koji u svakom slučaju izjednačuje kvalitet ekipa, jer ne može praktično se igra, sve što se uradi je u nekom blatu, u nekoj borbi, ali dobro, to je neka druga priča. Čestitam mojoj ekipi, naravno, mislim da smo se dobro snašli na to, dobro odgovorili na tu agresivnost, po čemu je Radnički poznat, posebno od dolaska mog kolege, a i pre toga zapravo. Gde su uspeli na tu agresivnost i na tu dobre ulaske u utakmicu da reše mnoge protivnike. Mi smo bili od početka dobri, posebno ajde u prvom manje, u drugom imali sasvim dovoljno prilika za ovakvu utakmicu da je pobedimo. Nažalost, naravno, po nas, teško se i pogađa ono što se želi. Čestitam njihovom golmanu, naravno, na sjajnim odbranama. S druge strane, smo mu olakšali jer su sve lopte išle tu gde njemu i odgovara. Negde nismo uspeli da realizujemo i na kraju smo odigrali nerešeno. Zadovoljan sam kako su momci se snašli ovde, što smo zapravo uspeli da svedemo Radnički na 2-3 šuta sa van 16 metara, posebno imajući obzir koliko golova daju u poslednje vreme. I negde, naravno, moram da čestitam mojoj ekipi na tome što smo uspeli celu polusezonu da, pošto je ovo bilo naše poslednje gostovanje, zapravo nemamo nijedan poraz i primili smo svega 3 gola na gostovanju, što je sigurno za moje igrače kapa dole i velike čestitke i sigurno za nas neki pozitivan bod koji treba da materializujemo u nastavku u ove poslednje 2 utakmice.